Gospodine Miletiću, mi smo jedan deo razgovora već završili bez kamera. To je bilo pre 3 dana, ali danas ste bili u vladi Srbije. Pa da vidimo da li se nešto promenilo u organizaciji. Ostaje Pride i šta još zahtevaju ako nešto zahtevaju? Pa naravno, nema nikakve dileme da Euro Pride se dešava i mislim sve kako je planirano. Današnji sastanak vlade Srbije je bio delimično posvećen zdravstvenim protokolima koje ćemo imati. Dakle, tu su sedeli svi od Svetske zdravstvene organizacije do Instituta za javno zdravlje Batut, do svih ostalih koji su relevantni, da kažemo, za zdravstvenu temu. Tu su razvijeni mnogi protokoli i to je nešto što je možda važno i jednom delu građana Srbije koji su se pitali neke stvari. Ja sam prično zadovoljan tim... Ne govorimo o COVID. Očigledno. Ne, govorimo i o majmunskim boginjama i o COVID-u i eventualno trećim nekim drugim zaraznim bolestima koje mogu biti. Dakle, u tom smislu kao razvijen protokol u svakom zdravstvenom smislu. Dakle, tu je jako bitno da prvenstveno se osjećaju bezbedno i u zdravstvenom smislu naši gosti i svi oni, svi u Srbiji kada se cela manifestacija dešava. Dakle, to smo prilično, da kažem, brzo završili, a što se tiče drugog dela saradnje, dakle, ima tu puno detalja koji još ostaju da se završi u saradnji sa državom i sa gradskim institucijama. Bezbednosti, pretpostavljam, da je najvažniji. Pa, bezbednost nije jedina stvar. Dakle, morate znati da svake godine kada pravimo Pride, postoje određene bezbednostne procene koje radi MUP i te procene se radi do poslednjeg trenutka. Dakle, iako se ta procena radi svake sedmice, pre svakog Pride-a svake godine, ona se konačna bezbednostna procena je negde pred sam skup. Dakle, to je verovatno ta nedelja kad već počne Euro Pride nedelja, negde od 12. septembra, verovatno ćemo i tad imati te konačnu bezbednostnu procenu MUP-a, koja opet povlači određene stvari. Povlači broj pripadnika MUP-a na ulici, tokom šetnje i još mnogo toga. Dakle, i dalje je sve neka priprema, i rano je reći neke detalje koji mediji često očekuju da mi imamo nekada mesec dana ranije. Dakle, naprosto toga još uvijek nema. Dobre, imaćete 2 dana koncerata. Ima dosta i drugih javnih skupova, oni su uglavnom u zatvorenom prostoru. Ali sem šetnje i koncerata, oni zahtevaju veću bezbednosnu podršku, ajde tako da kažemo. Pa čini mi se da koncerti nisu nekako problematični zato što toliko ostalo problematično. Evo sad imamo Beer Fest, imamo Music Fest koji će biti za nekoliko dana. Dakle, imamo puno takvih događaja u Beogradu, to nije nešto novo za Beograd. Imamo čak te situacije kao sad sa Beer Festom da se ne naplaćuje nikakav ulaz, nego znate, može doći svako i tako dalje. Tako da mislim da nije veliki problem organizovati takve događaje i nije problem i nama organizovati takve događaje, budući da je jasno šta sa bezbednostnog i svakog drugog aspekta treba da bude pripremljeno za takve koncerte. Problem je, čini mi se, što je Pride uradio po prvi put, znači mi smo sad napravili iskorak ove godine, gde nije to samo taj mali koncert posle šetnje, nego imamo 2 dana koncerta koji su po 7 sati. Dakle, to je dosta, to je 14 sati koncerta i ceo Pride park koji ćemo mi podići, tu će biti 50-ak štandova, tu će biti ona VIP deo, backstage, velika pozornica i tako dalje. Dakle, čini mi se da je to neki nov element koji ima, koji je za nas veliki izazov, a verovatno i gradskim organima je to sad nešto novo, budući da Pride to radi po prvi put. A zapravo ovde jedino specifično odnosu na događaje koje ste pomenuli, eventualno publika, učesnici. Jeste, publika je specifična, dakle, publika je iz LGBT zajednice. Čini mi se da tu sad nema dovoljno razumevanja da prva stvar, to neće biti samo LGBT zajednice, bit će puno ljudi koji ne pripadaju zajednici, koji dolaze zbog super performera. Mi imamo veoma poznate performere kao što je Senida, Edita, Sarajo i tako dalje, koji su prilično poznati i u regionu, i mnogo ljudi dolaze zbog njih. Dolaze zbog nekih DJ-eva koje imamo iz inostranstva, koji su takođe veoma poznati, i Jessie Ware koji je glavni headliner koju mi imamo, britanska pevačica koja je prilično poznata. Dakle, dosta ljudi iz regiona, iz Evrope dolazi zbog njenog koncerta. Dakle, dolazi uzgred na Euro Pride, ali dolaze i zbog koncerta.
Dakle, to je taj novi element, čini mi se malo postoji nerazumevanje. I drugo, druga ideja ovih konzervativnih krugova ekstremističkih je da se sve svodi na neki seks, na negde ljudi dolaze zbog toga, da je to neka raskalašnost i ne pomažu naši argumenti da Beograd nijedne godine kada smo pravili Europride nije imao nikakvu golotinju, ničeg sličnog na ulicama. Ono što je za mene poražavajuće je da neko uzme slike sa Prideova negde tamo u San Francisco ili negde drugo i zalepi ih i kaže evo ovo su oni planirali na ulicama Beograda. To naprosto nije istina i ta manipulacija očigledno kod jednog dela građana prolazi, što je u stvari onako prilično tužno. Zapravo, svi ljudi koji dolaze kao podrška, koji ne pripadaju LGBT zajednici, kad budu takvi prizori, neće više dolaziti, pošto će biti slobodno. Pa ne verujem da sad baš ljudi ne bi dolazili. Dakle, mi smo imali dve, tri krizne situacije, da kažem, na Prideu, kada je bilo nečega što možda odskače od onoga što se očekivalo i tako dalje. Ali to nije bilo ništa drastično, ništa nespojivo sa zakonom o javnom moralu i tako dalje. I kada se neko verovao da je neka scena ili neka osoba koja je obučena drugačije krši zakon, bilo su podnesene krivične prijave, sud je odbacio to, dakle, verujemo u pravni sistem. Interesantno je, međutim, da se samo od Pride traži to adekvatan izgled, adekvatno ovo, adekvatno ono, traži se adekvatni zdravstveni protokoli. Dakle, Pride je jedini događaj od kojih se traži toliko dozvola, toliko protokola, da se bukvalno svaki detalj bude na mestu, da slučajno neko se ne... Dakle, sve stvari se traže od Pride-a, a ni od jednog drugog događaja se ne traže. Dakle, vi ne smete postaviti legitimno pitanje, pa dobro, ako govorimo o majmunskim boginama ili o COVID-u, da li se to traže za druge festivale? Da li smo sada imali takve protokole za druge festivale? To Pride naprosto ne sme da postavi kao pitanje nikome i očigledno je da se pred nas stavlja mnogo više zahteva nego što se stavlja pred druge neke festivale i slično. Dobro, ne stavlja se samo mnogo više zahteva, nego imamo mnogo više zahteva da se ne održi. Imamo, čini mi se, nikad nismo imali unazad ovoliko opreza, ajte tako da kažem, kod političara kao sada kad je u pitanju održavanja Prajda, iako u pitanju evropske manifestacije. Da, pa i to je još jedna propuštena prilika. Već mi se čini sada da, umjesto da pokažemo da je ovo društvo, dakle ne govorimo o državi, govorimo o društvu, da je ovo društvo zrelo, da je ovo društvo otvoreno, da je ovo društvo svih oni koji žive u tom društvu, da je ovo društvo otvoreno i za posetioce u ostalom, mi smo propustili tu šansu. Definitivno mogu sad da ga kažem, bez obzira kako će sve do kraja izgledati, Europride i tako dalje. Propustili smo tu šansu jer najveći broj političkih partija naprosto ćuti. Dakle, oni se ne izjašnjavaju Europride-u, ne žele da kažu da je to važan događaj i slično. To je događaj, ako ništa drugo ne možete da poredite, onda uporedite ga sa Eurovizijom, možda je zato što je šaren, zato što je vesel, ajde, ako kažem i tako, mada je Europride protest više. Dakle, nije samo taj nekoliko dana koncerta i propustili smo da pokažemo makar kroz Europride da je Beograd prilično otvoren i tako dalje. Ja uvek šaljem tu poruku da vi ne morate voliti LGBT zajednicu. Nije poenta da sad vi odjednom postanete obožavaoci LGBT zajednice. Možete i dalje gajiti skepsu, možete biti, mogu vam biti LGBT osobe nesimpatične, ali je bitno, dakle, da ta mržnja koja stvarno se preliva sada po društvenim mrežama, da to naprosto prestane. Ta mržnja je nepotrebna prema bilo kom građanima Srbije, prema bilo kome, uključujući i LGBT zajednicu. To je nešto što smo mi propustili kao društvo interno, a i prema inostranstvu, dakle da pokažemo da smo jedno zaista okej, pristojno društvo. To nema veze sa onim što ljudi često kao proevropski, ne proevropski. Ovo nije Pride Evropske unije. Ovo nije Pride Evropske unije. Ovo je Pride jednog kontinenta. Dakle, i ovde su članice te EPO-e, su Pride-ovi od gruzijskog do, ne znam, Kijeva, Ukrajini, do dole Turske i tako dalje. Dakle, tu je, to je evropski kontinent. Dakle, to je Europride, nije to EU i nema veze sa tim da vi volite Evropsku uniju ili ne volite. Vi ste euroskeptik. Imamo, uvek je naravno crkva bila ona koja je predvodila, bez obzira na svoju časnost, da ne kažem nečasnost svojih službenika visokih, koja je predvodila proteste, da se ne vraćamo tamo početkom 2000-ih. Ali ovog puta čini mi se da te kletve
Pa danas je bila šetnja u Leskovcu koju su predvodili sveštenici, da je to, kako bih rekla, kao da su i političari pustili da urade onaj posao koji oni ne smeju sami da rade, mislim, političari. Pa, da, to je nama, u stvari, to je to tužno, taj tužni deo, da mi uvek nešto moramo da tumačimo, znate, mislim, vi i ja sad sedimo ovde i mi sad tumačimo šta je u stvari to, jel, negde između redova čitamo, pa što oni ćute, pa da li ovi stvarno govore u njihovo ime, da li SPC podržava zaista te proteste ili je SPC stvarno neutralno, ne želi da podrži, dakle, mi stalno nešto čitamo, pokušavamo da rastumačimo. A u stvari, u jednom društvu koje je civilizovano 2022. godine, prvo ovo ne bi smelo da bude dilema, nikakva dilema, nema tu dileme, to je sloboda okupljena i neki građani koji hoće mora se okupe, ovi drugi moraju budu jasni u svojim porukama. I tu nema mesta za otkazivanje, dakle, nema mesta za zabranu, nema mesta ni izvešta. To su standardi Evropskog suda, vi ne možete tu da nađete nikakav razlog kako god se trudili i to je i naš Ustavni sud rekao. Dakle, šta zaista, ko zaista kome dopušta i šta se to dešava, zaista su to sve naša nagađanja i nagađanja, na primer, nekih bezbednostnih eksperata koji kažu da se ovakve stvari rade da bi se izduvalo to konzervativno javno mnjenje i da bi posle sve prošlo. Kao priprema da bude sve bolje. Da, naprosto imate razne tumačenja. I sada vi kada organizujete tako, slušate sva ta tumačenja, ljudi koji nisu onako šarlatani, koji su stvarno eksperti u onome što rade i ljudi imaju različite teze, dakle, oko toga, ali ja ne bih želao da imam te teze, ja bih stvarno želao da pravim normalan skup u jednoj pristojnoj državi. Verovao sam da je Srbija stvarno pristojna država, da posle mnogo godina normalnog Prajda, bez bilo kakvih problema, jeste vreme za Euro Pride, dakle da Srbija to može. Ne znam kako vreme ide, da li sam se prevario, sudeći po medijima, ne toliko i po tim šetnama, nego sudeći po medijima, deluje da mi se nismo odmakli puno od nekih ranijih godina koje su bile. Mi kao organizatori jesmo, dakle otišli smo mnogo koraka napred, zaista to drastičan iskorak napred, ali čini mi se da zaista neki krugovi u društvu i dalje nisu verovatno spremni da ovo bude društvo za sve.